I mene je na toj olimpijadi neverovatno jurio Teofilo Stevenson, to je onaj bokser poznati, sad ima sigurno 70 godina, deda, mada nisam nije u cvetu mladosti, ali me on strašno juri, išao je za mnom ručak do ručak večera, znači mene su skrivali sportisti, govorili da sam je otišla levo, pošalju njega desno, imali smo neki vozič gde on uskako, zaustavlja, onako snažan, ne bili meni se ovaj dodvoravao, a meni, ja sam klinka bila 20 godina i ono beži od meni još bokser, znaš, ono, onako ogroman. Eto, tako, pamtim tu olimpijadu zbog te medalje i mog bežanja Teofila Stevensona, poznatog kubanskog boksera.